Jedini bukovače. Evo bukovače. Divne su. Unučići. Bio danas deda u šumi i nabrao i bukovače. Ono što ćemo danas da pripremamo jesu marinirane bukovače koje možemo da jedemo tokom cele zime, a stavljaju se u tegle. Prvo ćemo ih očistiti i onda krećemo u proces blanširanja, stavljamo u tegle, zatvaramo i to je to. Ovako, u jednu šerpu veliku sipat ćemo 1 litru vinskog sirćeta, 9%. Sipat ćemo 3 litre vode, znači 3 litre vode. Ovako kako mi se čini, ovaj sud će mi biti premali pa ćemo uzeti veći. Stavit ćemo 15 kafenih kašičica soli. 15 kašičica soli, 15 kašičica šećera. 1, 2, stavit ćemo origano. Majčina dušica. Laurov list. Biber u zrnu. I ukružit ćemo da se ova smesa prokuva. Šta ćemo sada da radimo? Vidi bukovač. Pomiriši. Miriše na šumu, je da? Hladno je. Hladno je, da. Miriše na šumu. Vidi šta sada da radi. Dođi, Stefane. Mogu popinem ovdje? Može, vidi. Vidi šta deda radi. Deda sad uzme i seče ovaj bukovač ovako. Može. Vidi. Pogledaj, ovo je mala. Vidi kako je mala. Stavimo ćemo tu. Mala. Ja ću ovo ovdje očistiti. Malo. I opet sečemo ovako, vidi. Znaš šta uvek pogledamo ovako? Pogledamo da nisu crvići ušli. Vidiš? Nema crvića. Nema crvića, jeste. I onda ih uzmemo ovako i sečemo. I sve stavimo tu. Vidi. Unučići. Kada smo gljive očistili i isekli. Znači stavili smo onu tečnost sa začinjima koju smo malo pre pripremili da zavri. Kada počne dobro da kuva, onda ćemo malo po malo ubacivati pečurke u tu tečnost i ostaviti da kuva od 4 do 5 minuta. Znači mora da vri od 4 do 5 minuta, na taj način ćemo ubiti sve organizme i mikroorganizme koji se nalaze na pečurkama i učiniti ih sterilnim. Tada ćemo staviti sve to u flaše, dosućemo kasnije tečnost i na taj način će se to konzervirati. Zaklopit ćemo flaše i onda ćemo ostaviti da se ohladi. Ovako marinada vri. Ne možemo ubaciti sve pečurke odjednom, stavljat ćemo malo po malo. Varijačom ćemo ih malo potopiti. Može još malo. Sada čekamo da zavri. Kada zavri, znači mora da vri, da ključa 4 do 5 minuta. Posle 4 do 5 minuta ćemo izvaditi pečurke iz ove tečnosti, staviti u posebnu činiju i stavit ćemo drugu turu.
unučići. U međuvremenu, dok se druga tura pečoraka kuva, odnosno marinira, ove koje smo sada izvadili iz marinade ćemo polako stavljati u tegle koje smo prethodno dezinfikovali u mikrotalasnoj ili na bilo koji drugi način. Možete i u revni, nije nikakav problem, bitno je samo da su one čiste i bez mikroorganizama. Malo ih ovako pritisnemo, slobodno. Znači, kada smo rasporedili gljive, sada ćemo tečnost u kojoj su se gljive kuvale, odnosno marinadu, sipati u njih. Sipamo skoro do vrha. Vidite, kako se pečurke budu hladile, tako će se, naravno, masa koja se nalazi u njima skupljati. Jednostavno, to je zakon fizike. Na taj način će se stvoriti vakum. I vakum će pomoći da konzervirate sve ovo. Znači, visoka temperatura i vakum su nam prijatelji, oni će pomoći da se ove gljive konzerviraju na pravilan način. Samo sekund. Ovo je moja sister koja me zove iz Amerike i upravo objašnjava na koji način sam pripremao gljive. Sister, nastavljam priču s tobom.